Yo, what up, motherfuckers, evo ga našima bači Serbian Games. Nope. Fuck you, children. Samo Cojk Pizza ovdje i danas moram s vama nečem da pričam. Ovo će biti ozbiljno video, neće biti šava i tako ti kurac. Danas tema je oni ljudi koji uzmaju Nixinu Zizu nesreću kao pravi video kao podrška za Nixu, ali u stvari oni nisu imali pojma ni ko je Nixa do neki dan. Jer ovo je moj zaključak, vidite ovo. Ja se mogu kvatiti 90% ljudi koji je napravio video podrška za Nixu nemaju uopšte pojma ko on. I nisu znali dok Muđa nije stavio da je Nixa imao saobraćajnu nesreću. Znam da je Nixa stavio na svoj Facebook da je imao nesreću i sve to, ali govorim za ove što prave vide. Jer oni govore kao da je podrška za Nixu, a mogu se kao da niko od njih u stvari nema pojma ni ko je Nixa. Ja znam Nixu od kada je snimao video sa onom igračkom i pričao. I dok je bio u rivalstvu, možemo nazvati sa Gastuzom, još dok je Gastuz snimao. Jer gdje god se okrene, neka budala nešto stavlja, ej pogledaj ovo, Nixa, pa izdrži. Prva stvar, tu nije u redu. Čovjek imao saobraćajnu nesreću. Podrška nekako ti napraviš video i samo čekaš da dobijaš priglede za to. I znam da ćete mnogi sad reći, upravo i ti to sad radiš i ti pričaš o Nixi rad prigleda. Ne, ja pričam o ovim majmunima koji prave vide o tome. Jer se mogu kladiti, kad bi bila neka donacija za Nixu, da treba momku za nešto, neće trebat, ali kad bi bila da ne bi niko od ovih kretena koji je napravio video fola za Nixu ovo što donirao malu jebenu fening. Niko ne bi, ni dinara niko ne bi dao. Što nije u redu. Ukucaš Nixa Zizu, da vidiš neki njegov video i prate ovo, prate dobro ovo što budi. Nixa Zizu saobraćajna nesreća, izdrži Nixa. U redu, pričamo Nixi Zizu saobraćajna nesreća, šta ti imaš pričat o njemu ba? Nixa izdrži, Nixa doživio nesreću, nemoj srat. Nixa imao saobraćajnu nesreću, nemoj srat. Podrška za Nixa Zizu. Podrška ti je da čovjeku doniraj ili mu pošalješ jebenu poruku na Facebooku. Nije podrška ako pravite video, jer čovjek neće i ni pogledat. Komentari će sigurno čitati, leži u krevetu čita jebeni komentare, ali sigurno neće pogledat vaš jebeni video. Sutra nema koji pa cijel dan. Idemo ovo da pogledamo jer Držeks je stavio da nema koji pa cijel dan. Pa to se upravo desilo. To je bilo, ja mislim, to što sam želio reći. Želio bih reći da prestanite. Jer samo jedite govna. Niko od vas nije, možda su neki znali ko je Nixa, ali većina, 90% uopšte niste znali ni ko je Nixa, dok nije Muđa rekao. Jer većina vas koji napravi video se obično dijete uzeo telefon i govori Nixa Zizu, želim ti brzo oporavak, Serbian Games pravi Minecraft. Takvi se najmanje 10 videa pogledaju. Malo debelo dijete govori Nixa Zizu, Serbian Games. Nemojte praba, ako hoćeš ozbiljan video, uzmi jebene pare, napravi, imaš 1000 stranica gdje možeš donirat, napraviš ono donacija i donirate momku. Jer vjerujte mi, pare su potrebne, svima, a i njemu su. To je podrška. Nije podrška ako ti zarađuješ na njemu. Zapravo ne mogu ovi zarašati da dobiju što znam 4000 pregleda i tako nešto. Još, jer trebaš ima na svako video da zaradi neki feeling, jer na YouTube je, vjerujte mi, teško zaraditi, ali govorim za ove kurce. Nemu. Ako hoćete pravu podršku dati, napravite neku donaciju i donirate za čovjeka. Ako ste novi i gledate ovaj video i kontate, video ovaj momak je pravo, ostavite subscribe i like. Ako ste stari i kontate, ovaj momak puno serije, ostavite subscribe i like.